Radio Stara Pazova pripremila je sjajan program za sve slušalce koji su učinili da pripreme za praznike proteknu u sjajnom raspoloženju i druženju. U prazničnoj atmosferi slušalci su, pored sjajne muzike, mogli da se informišu o aktuelnim dešavanjima, kao i da budu nagrađeni. Uz nas i novogodišnju jelku na radiju bili su brojni darodavci koji su učestvovali u novogodišnjoj nagradnoj igri. Sa nagradnom igrom sam oduševljena, toliko je bila simpatična i neobična. Sa nagradom naravno da sam zadovoljna. Posebno se zahvaljujem Metaflexu od koga sam ja dobila nagradu. A jeste iz prve uspeli da pogodite loptice, brojeve? Pa znate kako, prvih par dana sam pisala, sastavljala, rastavljala brojeve, naravno precrtavala koje su nagrade dodeljene. Međutim, predzadnji dan nisam bila kući, nisam pisala. I desilo mi se, recimo, kada sam se ja uključila u program, da sam imala samo jedan broj koji nije bio uparen. Predamno mi je neko pozvao i otvorio broj 31 koji sam ja uparila sa sedmicom i osvojila pegu. Sve najbolje. Šta ste osvojili? Turizam. Turizam smo osvojili. I gde ćete odputovati? Pa zavisi ovaj, šta mi ponude, koju destinaciju. Jer mislim, koja je vaša želja? Pa ne biram želje, znate. Dobitnica je dobila voucher u iznosu od 15.000 dinara i može da izabere destinaciju koja njoj odgovara. Ne uspemo baš stalno zbog posla da vas intenzivno slušam, ali ovo pred novogodišnje praznike, ovo raskitite jelku, pažljivo sam vodila računa i da makar nešto, ali evo baš sam divna, sinu ću pokloniti tu hranu pošto ima kucu svoju. Dobila sam nagradu, ja sam u svoj rodiče od Beta Shopa za kucu. Imam uvek radio upaljen. Tako da slušam non stop. Šta ste dobili? Koju nagradu? Kako vam se dopalo? Tepih antre, stazu tepih antre. Si zadovoljni? Da, zašto ne bi bila? Šta god. Mislim, lepa je nagrada. I ova novogodišnja nagradna igra je pokazala da se radio bez obzira na nove tehnologije. Stalno sluša i da slušaoci vole kontakt programe. Ovo je samo dokaz da koliko je radio voli kada je živ medij, kada je sa one strane mikrofone neko ko sprema program i sa druge strane kada su slušaoci sa strane radija, pa onda u toj nekoj interakciji se stvara program. Zapravo je na to ličila ova nagradna igra, jer smo u jednom trenutku imali toliko prebukirane telefonske veze da smo shvatili da zapravo našu radio stanicu, naši slušaoci i te kako prate, i te kako vole. I ono se samo učvrstilo da ćemo uskoro praviti još više ovakvih akcija, još više kontakt programa. Izgleda da to slušaocima kod nas nedostaje. Ljudi vole interakciju, vole kontakt program i vole kada čuju nešto konkretno. Još lepše je kada dobijete nekakav poklon i kada ste u prilici da obradujete sebe ili neku dragu osobu i to u vreme praznika. Mislim da je sve to doprinelo ovoj atmosferi i tome da naša akcija novogodišnja jelka bude uspešna. Poslednjeg dana 2017. godine novogodišnja jelka je raskićena. U novoj 2018. u kojoj započinje novih 50 godina postojanja, Radio Televizija Stara Pazova priprema i nove zanimljive sadržaje.